U današnjoj epizodi reč je o početnicima. U jednoj od prethodnih epizoda najavila sam serijal o početnicima, zapravo serijal se zove Vodič za početnike. Tada sam najavila narednu epizodu, a to je kako početnici mogu da izaberu semena. U ovoj epizodi govorit ću vam o tome kako da izaberete semena za svoju početničku sezonu. Navešću vam kojih 14 biljaka početnici bi trebalo obavezno da imaju u svojoj bašti i to iz perspektive praktične ostvarenosti. Dakle, to su biljke koje vas manje više neće namučiti, s kojima ćete imati dobru sezonu, a to je i osnovni cilj, da nam početnici ne odustanu. I ono što najavljujem za narednu sezonu jeste 5 grešaka koje obavezno rade početnici. Imam veliko iskustvo u radu s ljudima zato što na platformu ulazi 40% početnika. Godišnje obavljam više od 4000 konsultacija i tačno znam o čemu govorim. Kada kao početnik uđete u poljoprivrednu apoteku, vi ste jako zbunjeni ili u vrtni centar ne znate koje sorte bi trebalo da izaberete. Zato ja idem sa svojim baštovanima, one uključe kamere i ja im biram. Ali sada želim svima vama da pomognem kao početnicima da izaberete svoje sorte. Savjetujem da obratite pažnju na standard sorte. Standard sorte se uglavnom dalje mogu umnožavati. To je jako bitno jer možete da kreirate svoju banku semena. Zatim hibridi F1 generacije mogu do 10%, nema ništa protiv hibrida, samo nemojte njihovo seme dalje da umnožite, oni će vas dobro praktično ostvariti. Profi hibridi su biljke koje su prilagođene nekim ekstremima, dakle mogu recimo da izdrže plamenjaču. Ja nemam pozitivno iskustvo s njima, skuplje su i upakovane u manjem broju u kesicama. Možete da probate, možda ćete imati bolje iskustvo i stare sorte do 15%. Zašto manji procenat starih sorti? Jer su to velika odgovornost. Stare sorte je neophodno čuvati, vama je neophodno znanje koje će vam dati upravo standardne sorte. Što se tiče banke semena, standardne sorte mogu da naprave vašu banku semena već u prvoj sezoni. Dalje ću posvetiti posebnu pažnju gde kupujemo semena. Sajtovi ne zašto. Zato što se pakuje mala količina semena, zato što često kupujete ukrštane semena, zato što nekada klijavo semena nije dobra. To nije dobro za početnike. Početnici moraju da imaju dobru klijavost u svojim rukama da bi bili praktično ostvareni. Jasne sorte da bi videli ono što su uzgojili. I često se na sajtovima semena pakuju malim kesicama. Primjera radi, rotkvica vam treba puno u ovoj uzgojnoj metodi. Ako kupite rotkvice kojih ima možda tu negde 50 semenki, to vama nije dovoljno. Paprike se često prodaju po 10 semenki u kesici, što vam nije dovoljno. Dakle, sajtovi ne. Sajtove birate samo ukoliko želite neku posebnu sortu obojenog paradajza, ali o tome će biti posebno reći. Vrtni centri i poljoprivredne apoteke imaju sve ovo što sam gore nabrojala i često se tu kriju čak i stare sorte, ja ih prepoznajem. Razmena, da, ali morate da znate da tu postoji veliki rizik od ukrštanja. Vi ne znate kako je sa tim semenima rukovao, kako je s biljkama rukovao prethodni uzgajivač. Prvo, blitva. Ne znam da li volite da jedete, ali morate da znate da blitva iz vlastitog uzgoja ima sasvim drugačiji ukus. Bez obzira koju blitvu izabrali, ona ima isti ukus. Dakle, imate različite vrste šarenih blitvica, sve one na kraju tokom kuvanja gube boju i postaju zelene. Dakle, biljka broj 1 blitva, ne treba vam više od jedne kesice zato što se blitva reže. Ona se stalno kida i reže i uvek daje nove listove. Još jedna biljka koju baštovani početnici moraju da uzgoje, odnosno koja će ih najlakše praktično ostvariti, jesu upravo cvekle. S cveklama ne možete da pogrešite zaista puno, jer od početka imamo toliko turnusa cvekli da jedan mora da vam uspe, a cveklu je dovoljno samo presaditi u prvom modelu i ona sve dalje radi sama. Ono što je najvažnije i što vas zbunjuje jesu različite boje i oblici cvekli. Što se boja tiče, ova boja, ovo je narandžasta cvekla i to je isključivo prizor. Ja znam da sačuvam jedno seme i za mene će biti naslednik. Ali za vas koji ne znate da sačuvate seme cvekle, jako je bitno da birate u poljoprivrednoj apoteci bilo koju cveklu koju volite da jedete. Nije čak ni bitan oblik. Tu negde postoji
postoji razlika u vremenu dospevanja, ali to će biti neka druga priča. Za početak izaberite prvu cveklu koju vidite i koja vam se dopada izgledom, jer uzgoj cvekle je neverovatno lak. Biljka koja će vas zaista praktično ostvariti jesu tikvice. Tikvice su jako miroljubive biljke, one su nekako solidarne sa početnicima. Možete na početku imati problem oko plodonošenja, ali zapravo su ovo biljke koje će vas hraniti tokom čitave sezone. Za početak savjetujem da izaberete jednu sortu i da o njoj učite. Ta sorta bi trebala da bude upravo ona koju ste navikli da jedete. Zašto je to važno? Pa zato što ćete plod vrlo lako moći da prepoznate i znaćete kada je spremna za berbu. U svojoj bašti trenutno imam samo mladi luk, pa ću o njemu da govorim. Svi lukovi su vrlo zahvalni za uzgoj. Tu su negde moji najbolji asistenti. Lukovi spadaju u kategoriju brzog uzgoja ili kao stara berba, ali u svakom slučaju luk vam proklija i u vrećici. To stalno govorim svojim baštovanima kada se žale da im luk nije nikao. Dakle, luk u svim oblicima, samo nemojte da radite semensku setvu jer ste još uvek mali, još uvek na početku. Semenska setva nekada može biti frustrirajuća. Pokazat ću vam sadnice. U poljoprivrednoj apoteci i vrtnom centru imate na policama seme luka, ali vi to nećete tražiti. Vi tražite sadnice, odnosno lučice. One mogu da budu u 3 boje, bela, žuta i ljubičasta. Potpuno je svejedno koji ćete kupiti. Što se paprika tiče, s njima nećete imati nikakvih nevolja ukoliko sami pripremite sebi presadu. 3 sorte su vam neophodne. Amande, babure i ajvaruše. Dalje od toga ne morate da idete, nemojte da širite listu zato što će se u jednom trenutku izgubiti. Mrkva, obavezna za početnike, vrlo lako će praktično da vas ostvari ukoliko postavite tunel i izaberete pravu sortu. Ovo je Nantes sorta s kojom nema greške, u pitanju je hibrid, imate Nantes 1, 2 i 3, koju god da dohvatite od tih kesica dobit ćete dobar rezultat. Postoje naravno i stare sorte mrkvi, ali postoji i nekakav rizik ako ih nabavite na sajtu da su se ukrstile. Dakle, nemojte odmah da idete u pravcu nekih šarenih mrkvi, nekakvih prizora. Uzgojite sebi mrkvu da imate za jelo. Sve salate će vas lako praktično ostvariti. Možete da uzgajate sve one salate koje jedete. Ovo je salata sjemenska biljka zato što sam tek sad posadila nove biljke i one će uskoro plodonositi. Ono što je osnovno da znate kod salata jesu kritične faze. Atrakcija leti, nansen zimi i to je to. Sve ostale salate se mogu u međuvremenu saditi. Paradajz je najveći izazov zato što se na društvenim mrežama često vidi veliki broj sorti. Ne idite u tom pravcu, vi ste početnik. Trebaju vam isključivo 3 sorte. U pitanju je šeri, volovsko srce i jabučar. To je sve za zimnicu, za hranu, za dušu. Paradajz prati plomenjača, a o tome nekom drugom prilikom. Ovo je moj jesenji grašak i drago mi da postoji da možete da ga vidite. Grašak se lako uzgaja, obavezan u bašti jednog početnika jer s njim nema greške. 4 sorte, ali o tome više u predavanju moć azotoffiksacije. Iako uzgoj krompira prati mnogo nevolja, jedna od njih jeste upravo ovde, zlatica. Uzgoj krompira je neverovatno lak, naročito uzgoj krompira na travi. Zato je to kultura koja se podrazumeva u jednoj bašti početnika. Boranije su obavezne u bašti jednog početnika zato što će vas bez ikakvih problema praktično ostvariti, jer ako je njihova sezona, ona obilno rađa. Ako nije njihova sezona, onda paradajz obilno rađa. Imate 2 vrste, visoke i niske. Visoke traže nosače, vidite koliko nosača imamo ovdje, dok niske je dovoljno samo ubaciti u prvi model i nakon toga sledi berba. Sve sorte koje nađete su pogodne za setvu. Došli smo do bundeva i zone pinciranja. Pogledajte epizodu kako se postavlja zona pinciranja jer to vam je garant uspešne sezone. Što se bundeva tiče, ovo je cinderela, ovo je špageti tikva. One se neće ukrstiti jer cvetaju u različito vreme, ali bundeve se strašno ukrštaju. Tako da nemojte da napravite sebi nekakav ringišpil u bašti, izaberite jednu sortu koju ćete uzgojiti i znaćete da ta sorta ostaje čista za narednu sezonu.
Kada su začinske biljke u pitanju, potrebno vam je puno začinskih biljaka, ali ja ću sada izdvojiti celer. Zašto izdvajam njih? Zato što je njih zaista najlakše uzgojiti. Celeri imaju sitno seme, treba vam listaš i korenaš. U decembru dajem signal za njihovu setvu. Nakon toga su tako male sadnice, to možete da vidite i na kanalu. Njih prebacujemo pojedinačno, pikiramo dakle. U tom terminu ćemo pričati u jednoj od narednih epizoda, a nakon toga ih prebacimo u baštu i vidite izrastu džinovi. Ja sam već skidala lišće sa svojih celera zato što ga sušim da bi oni razvili onda dobar koren. Dakle, od začinskih biljaka celer obavezan, paštrnjak, peršun, ali celer je biljka koja vas zaista neće namučiti. Možda ne volite da jedete batat, ali počnite konzumirati makar njegovo lišće. Zašto? Zato što je batat kultura za lenje. Samo ga posadiš i o njemu zapravo vrlo malo brineš, idealno za početnike. Promjene će nastati onda kada čovjek shvati da je on ta poluga koja menja sistem, jer smo mi potrošači i mi upravljamo tržištem. Na taj način možemo da smanjimo efekat industrije na vlastiti život. Za slobodu i nezavisnost potrebna nam je vlastita zemlja, vredne ruke, dobar alat, šuma, potok i znanje. Za znanje zapratite kanal.